Beogradski restoran Stara Trešnja nalazi se na Banovom brdu i ove nedelje oni imaju predlog za vaš nedeljni ručak. Evo, opet se nalazimo u restoranu Stara Trešnja. Tu je i Olja. Da. Dobar dan, Olja. Dobar dan. Danas spremamo šta? Danas spremamo medaljone u sosu od belog luka. Medaljoni su od svinjskog mesa? Da, od svinjskog mesa. Iseći ćemo parčiće, lepo malo istanjiti. I onda ćemo na tiganju propržiti medaljone. Koliko dugo se prži meso? Pa jedno desetak minuta, da lepo porumeni, da dobije žutu bojicu s jedne i s druge strane. Evo, već je jedna strana gotova. Evo ovako, ne treba ni preterivati. Nećemo puno ni ulja stavljati, zato da ne preteramo sa masnoću. Meso je gotovo, sada ćemo sipati sitno iseckani beli luk. Sada ćemo to par sekundi ovaj beli luk prepržiti. Sada ćemo sipati neutralnu pavlaku. I to se malo iskrčka? Da, to se malo iskrčka, lepo, lagano. Pretpostavljam da sos treba bude malo gušći. Da, sada će on prilikom krčkanja da ispari i onda će da se sam po sebi zgusti. E, sada ćemo staviti malo začina C, jednu kašičicu. Stavit ćemo malo bibera. I čim ispari zgusne ovaj file u sosu od belog luka, je gotovo. Dodat ćemo i malo suvog peršuna. Ako ima i svežeg, može i sveže. U ovom momentu ćemo staviti suvog peršuna. Za koliko je gotovo ovo jelo? Procedura prženja 10 minuta i 5 minuta krčkanja u ovom sosu i možda minut serviranja, znači 16 minuta. 16 da budemo minuta, precizni, da. 16 minuta. Ja mislim da bi ovo bilo to. Ne smemo mnogo ni da ga pregustimo, onda, znači mora da postoji, jer on kad se malo ohladi, on se još više stegne. Svinjski file u sosu od belog luka je gotov i sada možemo da serviramo. Sada ćemo lepo ovo servirati. U ovom momentu imamo pekarski krompir. Malo ćemo peršuna, suvog. To bi bilo to. Evo, još jedan ukusan recept iz Stare Trešnje. Svinjski file u sosu od belog luka. Olivera, hvala vam puno. Molim, prijetno.